Dobar dan, radi narode. Upravo sam izduvala nos, pa mi je crven. Ali sam okej. Okej sam, samo sam kinula. Sve je u redu. Vidite, sunce, ne mogu da verujem. Kaže mi, deluje užasno. A šta da radim, takva je trenutno. Ovaj video će biti, odnosno ovaj vlog, će biti isto ono ne što sam radila u jednom danu, dva dana, nego otprilike neke najbitnije novosti. Eto, to će biti to. Za sada najbitnija novost je, naravno, sunce, a ovdje je moj veš. Kupila sam nov čaršav od Lana, kako se kaže. Ha, bila sam upravo, Lan je u pitanju. Htjela sam nešto malo kvalitetnije da kupim, pa ćemo da vidimo kako izgleda. Kažu da što češće pereš, to će sve mekši biti. Kupila sam zato što bi trebala danas, sutra, ili preko sutra da dobijem konačno dušek, ovo je moj, pošto vidite moj krevet i dalje je tako jadan. I ništa, onda bi treba malo veći čaršav, ovo je samo za taj kao single bed. Mali krevet, dečiji krevet, bukvalno. To je dečiji krevet, kad pogledaš. I eto, ja ću vam javiti kad stigne dušek. Ali u suštini ništa posebno se nije promijenilo. Ono što se danas promijenilo je da sam kupila krofnu, ova je sa vanilom, šta to gore, još neki, da li je badem, nema pojma, ali poješće se danas. Dobila sam dušek! Ajde da vidimo, da vidimo da će dimenzije biti dobre i kako će izgledati. Kako ovo ide, bokre? Razmišljam da prvo da prebacim na krevet i onda da otvorim ili ovdje da otvorim. Mislim da ću ovdje, pošto treba da izvučem iz celofana. Ode! Ode! A dupe mi gledate. Mislim da sam skontala koja strana ide gore, dole. Ovo je donja strana. I sad ću da podignem i nemojte mi se smijete, ja sam... Nisam toliko jaka. Super. Vidjet ćemo. Javljam vam sutra kako sam spavala. Sklopila sam, imam samo čaršav, nemam ovaj nikakvu posteljinu, kao nemam ni jastuke. To sad tek treba da kupim. Imam samo one male jastuke kao ukrasne i znači treba da kupim jastuke, treba da kupim preslake. E, za sada imam ćebe, što mi je okej, okay, ali za nekih par mjeseci u septembru, tako to ću kupiti organ. Ali za sada mi je ovaj ćebe dovoljno. Pa da vidite. Tan tan na. Ovo mi je staro ćebe iz Srbije i dalje dobro, jedno staro, ne znam, 23-40 godina, koliko već. To ću uvijek da nosim sa sobom. A ovo sam čaršav kupila laneni i tako ću kupiti isto pasteljinu, pa ću vidjeti. Kao što vidite, nisam uopšte ispeglala, zato što nisam htjela, mislim se, to je uvijek ispod, ne vidi se toliko. Ne znam, lenja sam i to su moji jastici. Eto, za sad, ljudi, je to to. Ja
evo da se ja malo snimim. Idemo se najdu s tebranicom. Ne znam koliko čujete, ali neću se snimati s njom. Ne bi da je uvatim u vlog, ako ne želi. Tako da, vidjet ću malo da snimim Berlin za vas. Taman sam raširila da možete da vidite. Otprilike tako izgleda. Ovo je moj brus, zanemarite. A ništa, ovo je posteljina, odnosno za preslaka za jorgan, za jastuke. I onda još ovo je krpara, srednije krpara, nego je krpa za sudove. I tako otprilike izgleda. Htjela sam neke prirodne boje da uzmem i ovo mi je baš super zelena. Zaboravila sam da kažem dobar dan, radni narode. Danas je predveče već. Već je dosta kasno, skoro pa veče. Sada je u suštini, mislim, skoro 8 sati, ali kao što vidite, dosta je svetlo. Tako i u Nemačkoj trenutno. I ja se nisam snimala zato što sam prosto bila jako zauzeta. Sad sam počela onako zaglavno da radim i da se bavim projektima i jako mi je puno treba da se skontam. Tako da prosto sam malo bila istresirana i onda u petak je počela da me bole glava. Posle, odnosno tu negde, pred kraj radnog dana. I onda u subotu me ceo dan bolela glava. Ceo dan, ništa nisam mogla da radim. Bila sam samo ujutro, onako malo skuvala nešto. Ujutro, odnosno za ručak sam skuvala i nisam mogla više ništa da radim, bukvalno, malo sam gricnula i kao to je to, ono, idem da legnem. I eto, ništa posebno se nije desilo, u nedelju sam se družila sa koleginicom jednom, bukvalno smo ceo dan provele zajedno, ali jutro sam iskoristila malo da za meditiranje, za jogu, imala sam ono spa day, pa sam se tretirala svoju kožu, lice, ovo ono. I tako sam iskoristila jutro, zato što dan pre me je toliko bolala glava. I onda ništa, sam se našla s njom i ceo dan smo provele zajedno, šetale se, kupile da pijemo, da jedemo, pričale i eto, prođe vikend. Tako da sam htjela sad da završim vlog. Pošto stvarno ništa posebno se ne dešava, kad sam u tim trenucima nisam, ne mogu da se setim da treba da snimam, tako da i to zaboravim. I na kraju ispadne to ponedeljak, radila, otišla kući i skontala sam, zaboravila ključ od stana na poslu, vratila se na posao, otišla brzo, ono bukvalno ostavila stvari, trknula do neke te prodavnice, ono gde imaju DHL, da pokupiš pošiljku koju si dobila, pošto nisam bila kod kuće i onda prosto nisam mogla da pokupim, pa su onda ostavili neku tamo trafici. Onda sam trčala do prodavnice da kupim hranu i onda sam trčala da kupim falafel, pošto nisam imala vremena ništa da napravim, bilo je već ono 7, 7:30. I tako sam opet bila istresirana, eto. A dobro, kako vreme bude prolazilo, bit ću iskusnija na poslu, imat ću više, bit ću efikasnija u suštini, tako da neće onda morati tako da jurim i žurim da trčim. I naravno sad kupujem stvari da opremim sobu i onda malo po malo nešto dobijem, neku pošiljku, neki paket, tako će biti sedmo vreme, eto. Tako da se ja sad odjavljujem i vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Mrzelo me i ruku da pomerim. A ćao!